Ćao spileri, pre nego što krenemo, zamolit ću vas da bacite subscribe, zato što veliki broj vas gleda moje klipove, ali i dalje niste bacili subscribe. Zašto je to tako, ne znam, bacite taj subscribe, uvek možete da me otpratite ako vam nešto bude dosadno, ali dajte mi priliku, bacite subscribe, a mi idemo na video. Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno, ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video. Srećna nova godina i počinjemo sa poprilično burnom temom, ili ti Gypsy Rose. Ja ne znam da li ste upoznati sa slučajem, šta se desilo, pričat ćemo o svemu. Ja iskreno ću vam biti, apsolutno pojma nisam imala šta se dešava sa njom. Znači, videla sam da je ogromna fama na TikToku oko nje i upoznata sam bila sa njenim slučajem, ali nisam znala da je ovoliko deep, da je ovoliko odvratno, da je gadno. Znači, ljudi, ja sam ovaj video trebala da snimam još juče. Nisam mogla zato što su mi ostale urezane slike u glavi koje ću vam staviti da vidite šta sam sve videla i zbog čega nisam mogla da spavam. Biće puno senzitivnog materijala, biće slike mrtvih ljudi, da vas upozorim odmah, tako da ako ste senzitivni, izađite iz klipa pa dođite nekom drugom prilikom kada jednostavno budete bili psihički stabilni da gledate ovaj tip sadržaja. Osipamo čaj na temu Gypsy Rose. Koja je Gypsy Rose? Jeste devojčica koja je, znači, živela u Luizijani svojom majkom Claudine. Znači, njena mama je zapravo glavni negativac priče, koja je umrla, verovatno to sve i znate. Sada, šta se tu tačno dešavalo, to želim da vam ispričam, što ni ja sama nisam znala dok jel te nisam odradila ovo istraživanje. Da, Gypsy je bila devojčica koja zapravo nije imala ni jedan zdravstveni problem. Njoj je majka pričala da ona ima leukemiju, da ima problem sa mišićima, da nema snagu, da je nepokretna, da ona jednostavno mora kao malo dete da bude u invalidskim kolicima. Njoj su u Americi u tom periodu, njenoj mami i njoj, donirali nenormalne pare. Znači, ona je imala kupljenu celu opremljenu kuću. Znači, to vi ne znate kolike su pare bile koje su oni dobijali. Znači, stvarno, kao kod nas u Srbiji kada se dešava neka humanitarna akcija i svi se apsolutno angažujemo oko nekog deteta, tako su se u Americi angažovali za malu Gypsy Rose i njenoj mami slali pare. Ona je živela u porodici gde su njeni bili razvedeni. Znate kako to ide, jednostavno ne mogu svi da se usklade, ili ona ide kod njega, ili ova ide vamo, ili ova ide vamo, znači to je ludilo. Otac nije imao pojma šta se dešava. On je također mislio da je njegova ćerka bolesna, išao je sa njom na sve te preglede i sami lekari su mislili da ona je bolesna, jer jednostavno ona je imala neku vezu gdje ona dobijala sve te lekove. Znači, to sada je katastrofa šta se tu dešavalo. I uglavnom, majka Claudine je drogirala svoju ćerku. Znači, ona je davala lekove, ona nju uspavljivala, davala je te lekove da se njoj mišići opuste, da ona ne može da se kreće. Leukemiju nikada nije ni imala, ali se pričalo svuda da ona ima, i oni su za jako kratki vremenski period prekupili nenormalnu svotu novca. Znači, to su milioni, milioni koje su para oni dobili. I šta se dešava? Gypsy kako je odrastala? Vi možete da pogledate, ima hiljade i hiljade, znači, tih emisija gde su oni gostovali. To se sve dešava u periodu 2010. do 15. To je taj neki period. Uglavnom, Gypsy je 91. godište i ona kako je odrastala kada je bila mala, ona jednostavno nije znala šta se dešava, ali vremenom kako je porasla, kako je dobila pristup, jel te, internetu, ona je počela da istražuje neke stvari. I njoj mama, recimo, je stalno zabranjivala da jede slatko, govorila je kako ako ona jede slatko, ugojit će se, ima ogromne zdravstvene probleme, dobit će dijabetes ako jede slatko. Jednostavno, živela je pod staklenim zvonom, ona nije smela da jede slatko, nije smela da jede brzu hranu, nije smela da dejtuje, nije smela ništa da radi od tih nekih normalnih stvari koje jednostavno rade polako tinejdžeri u tom nekom periodu 14-15 godina. I uglavnom, šta se dešava, mala Gypsy kada je dobila pristup internetu, prvo što je uradila jeste da uzme da sve naručuje krišom da njena mama ne provali. Krala joj pare, uzimale, Gypsy i sama pričala u nekom od dokumentaraca, intervju, vi ćete imati hiljade, znači njih možete da pogledate, kako je to njoj bila najslađa stvar koja je radila, da uzme i ukrade mami pare da jede to nešto slatko. Ne znala da ne sme, nju je mama grdila i maltretirala je, zaključavala je u sobu,
ali ona i dalje bila najsrećnija kada bi tako neku stvar uradila. I šta se dešava? Mala Gypsy je upoznala svog dečka preko Tindera. To, mislim, nije bio tada Tinder u to vreme, ali na nekom dating sajtu. Oni su se upoznali, otišli su zajedno u bioskop kada je njena mama bila na poslu. Ona bi njoj dala te lekove, Gypsy bi trebala da popije te lekove i da ne izlazi, jel te, iz kuće. Ali mala Gypsy izađe, nađe se sa dečkom. Ona je pričala u jednom od svojih dokumentaraca da je to bio i prvi put kada je imala seksualne odnose sa nekim, gde su bili doslovno u bioskopu, uopšte film nisu ni gledali. Nju je majka, znači, haos napravila. Dala je takvu kaznu, ona više nije smela da izlazi iz kuće. Sve mreže doslovno je pogasila, to je bilo ludilo. Gypsy je vremenom kapirala da ona zapravo nije bolesna, jer ona je uvek bila u invalidskim kolicima, i možete vidjeti kako ona izgleda, uvek je bila u invalidskim kolicima, i ona u jednom momentu primetila da kada je prestala da uzima te lekove, ona može da hoda. Ona odjednom ima snagu, mnogo veću nego što je imala. I samim tim tu su neke stvari njoj jednostavno počele da dolaze u glavu, gde je ona skapirala da je nju majka zapravo ceo život drogirala, da ona nikada nije bila bolesna. Po ovoj temi su vam snimljeni i mnogi filmovi, stavit ću vam ovde sličice da pogledate. Ja sam gledala Young Gloom i Sarah Paulson, odličan film, obavezno pogledajte. Ako niste, ako volite takav tip sadržaja, mada ovo nije previše grafik, ovde vam pričam o pravom slučaju, znači nije film, ovo sve što vidite, ove sličice, to je sve realno šta se dešavalo, ovo su filmovi. Skapirala je, sada već tinejdžerka, malo starija, to ima 15-16 godina, skapirala je da ona može da hoda, njoj ništa se ne dešava kada puši, njoj se ništa ne dešava kada se drogira, sve nekako funkcioniše kao većina tinejdžera u Americi, prosečnih tinejdžera. I ona je jedno veče, dok je pričala sa svojim dečkom, rekla kako je upala u kaznu, da je njoj apsolutno najteže u životu i kako ona želi da njena majka umre i kako misli da kada njena majka bude bila ubijena, njoj će sve životne muke da se okončaju. Ono što Gypsy nije znala jeste da je njen dečko bio psihopata, koji je vrlo rado dočekao takvu priliku i rekao joj je da će on ubiti njenu majku samo pod uslovom ukoliko može da je siluje mrtvu nakon toga i kako je to njegov fetiš. Te Gypsy rekla ne, ali on može nju da siluje. Ukoliko niste upoznati sa terminima silovanja, silovanje vam znači kada vi niste pristali na nešto. Znači, ako su zajedno muž i žena, ako su zajedno dečko i devojka, dva momka, dve devojke, kogoda je zajedno, ako neko ne pristane na odnos, a druga osoba insistira i vrši pressing na tu osobu, to je silovanje. Tako da je Gypsy rekla, ne, moju majku ubije, ali ne možeš da je siluješ, ne dozvoljavam ti. I tako je bilo. On je rekao, ja ću tebe da silujem, tvoju majku neću, sve u redu, nekoga moram, jednostavno rekao je, mora da postoji ta neka žrtva. Pa oni su se dogovorili kada da se nađu i to je trebalo da izgleda kao provala. Njoj njen dečko rekao da se ona sakrije u WC-u, da će on sve odraditi kada ona bude spavala. Gypsy je bila u kupatilu, skinula se gola, on je njoj naredio da ona gola tako stoji, pokrila je uši. Rekla je kako je njen dečko ušao u stan, prije nego što je on ušao, ona mu je otvorila vrata, rukavice da ne bi ostalo nikakvih tragova, on je naredio da se skine gola, oni su se generalno i pre dogovorili to, ali da potvrde, sakrila se u WC, čekala je tako, evo možete vidjeti slike WC-a kako je izgledao gde je ona bila. Tu su bile invalidska kolica, jako jeziva slika, pogotovo što su to prave scene, znači prave slike, katastrofalno. I nakon toga njena majka je spavala, njen tadašnji dečko Nikolas je ubo tu ženu do smrti, izboje. Ona je bila na krevetu mrtva, nepomična. Prebolesna slika. Ja sam sad samo stavila jednu sliku, ali ima slika na internetu da vi možete vidjeti celu mrtvu ženu, koja je izbodena, koja je imala preko 100 kila. I šta se dešava? Gypsy plače, zna da je to jezivo što se sada dešava, ali je bilo ili ću ja umreti, ili će umreti moja majka. Ona nije znala drugi način kako da se spase. Rekla je kasnije da je možda njen dečko najviše tu pogrešio i da je on bio normalan, on bi samo otišao u policiju i sve to prijavio. Mama od Gypsy, Claudine, ona umire, na krevetu je, nepomična, mrtva, ubica, Nicholas Goldjohn, koji odlazi do Gypsy,
kucao na vrata, oni su imali tajni kod kako će on ući. I rekao je da on mora sada da je, jel te, siluje i da je, jel te, ima seksualni odnos sa njom toliko jako koliko je on ubijao i nabadao njenu mamu. Jer je rekao da je ona imala preko 100 kila i da je bila teška da se sa njom obuzda i da isto to želi i od Gypsy. Gypsy je stavila periku zato što je bila ćelava, on jednostavno nije volao da je gleda tako da je bez kose, nju je majka šišala, ona je zapravo mogla da ima kosu u nikakvoj hemoterapiji, već je nju majka jednostavno maltretirala. Nakon toga oni su otišli u hotel, napušili se, navarili. Hi, honey. Ta tri dana su bila tri dana kada je Gypsy Rose bila najslobodnija na planeti Zemlji, dok nije završila u policiji, kada je policija i kada su je uhvatili i rekli da mora sve da prizna, da oni znaju da je ona to uradila. She asked me to stay away from him. And I promised her I would. Okay. And then she just said, well, if you want to go, we're both trying. The knife was mailed. You guys mailed it here. Okay. We know where the knife's at. Gypsy je nakon toga dobila 10 godina zatvora. Njen dečko je dobio doživotni zatvor. State of Wisconsin versus Gypsy Blanchard, case number 15CF755, assigned to Judge Bory. State by Kevin Osborne. Međutim, Gypsy je skraćena kazna na 9 godina i ona je izašla pre nekih nedelju dana iz zatvora. I sad, Gypsy, kako ona ima muža? Ko je taj njen muž? Da li ste vi videli da ona stalno kači slike sa nekim likom? Da li je to taj isti lik što su pobegli zajedno? Apsolutno ne. Ne znam da li ste upoznati sa terminom pen pal, ali pen pal vam je kada ste vi u zatvoru i možete da se dopisujete sa nekim, znači postoji sajt da ste vi u zatvoru i to je jedan jedini sajt, jedan od nekih sajtova kojima vi možete pristupiti u određenom vremenskom roku, gde vama šalju pisma. Znači to mogu biti ili ovako pisma ili na sajtu pisma, nisam sigurna kakva, ali su definitivno pisma gde vi dobijate romane od nekoga, gde neko želi da bude sa vama, da se bukvalno snuvate. I Gypsy Rose je dobila od 2 godine što je bila u zatvoru, nakon toga sa njenim sadašnjim mužem, dobijala je ta njegova pisma. Oni su se dopisivali tako da su oni dalje u braku. Neka glasina da je njoj neki od momaka isto iz realitija nekog pisao, da je Gypsy rekla da je ona svesna klauta kog ima i da je njena priča toliko viralna da ona jednostavno ne pada i na pamet da bude sa nekim koji ima manje klauta od nje. Sve je postalo šokantno. Znači da je jedna devojčica postala toliko viralna da ona sada na TikToku broji milione. Ona je sada postala glavni mim. Ljudi su jedva čekali dan kada će ona izaći iz zatvora i Gypsy Rose je jedna jedina osoba za koju se priča da je totalno opravdano što je sve pretrpela i da ako je njena majka umrla, da je ona takav teror proživjela da je njena majka apsolutno zaslužila smrt i da je trebala i Gypsy sama da je ubije. Gypsy nije žela da ubije svoju majku jer nije imala snage. Svakako, ja mislim da je priča poprilično monstruozna i da apsolutno se slažem sa Gypsy. Naišla je na psihopatu s kim je bila u vezi, apsolutno nije trebalo da se desi to da ubije svoju majku. Mislim da samo jedan poziv policije koji je bilo ko mogao da obavi bi rešio dosta tog i žena bi završila verovatno na nekoj psihijatriji. Ovako, Gypsy je izgubila 10 godina zatvora i dečko je ceo život u zatvoru. Taj dečko i treba da bude zatvor, znači bolesnik. Svakako, Gypsy Rose postaje hit na društvenim mrežama. Ovo mi je ukratko sve što sam ispričala u ovih nekih 10-15 minuta. Vratit ću se na ovo zašto je Gypsy Rose sada hit i kakvi su to mimovi. Hey everyone, happy New Year's Eve. I'm about to celebrate with my family. I have my dad and my stepmom Christy here, and of course my husband. Gypsy. Yeah.
društvenim mrežama. I ljudi pričaju kako će butike da zatvaraju samo da bi njoj dali mesta, kako će svuda u frizerski salon da, znači, da imaju mesta kod nje. Ludilo koliko je Gypsy Rose postala hit. Ja mislim da ona devojka iskreno nije čitava. Da li ovo sve zasluženo što se desilo? Nije. Jeziva je trauma koju je preživjela i apsolutno je prebolesna priča po kojoj su snimljeni mnogi filmovi, mnogi serije. Ovo vam je u Americi ludilo koliko je bilo hit pre nekoliko godina. Kod nas na Balkanu mislim da je tek sada. Ona vam je postala javna ličnost. Znači, ona je postala javna ličnost, ona se meri sa nekim influencerima, ljudi žele da se slikaju sa njom, žele da bleje sa njom i Suzana su, oh my god, girl, yes, kao Gypsy, napokon si izašla iz zatvora. Kao, dete je toliko traumu preživjela kada je bila mala, apsolutno se slažem sa tim, prejezivom je, ali da li ovo sve je trebalo da se desi? Kao, ne znam, jako su mi pomešana osjećanja, jer kao, ispoznala sam, postoji nešto što je zakon i sigurno nijedan zakon nije donet bez razloga. Tako da, možda je njena kazna bila zaslužena, to jest sigurno je bila zaslužena, što je ona pretrpela, je apsolutno traumatično. Da li sada mislim da treba da dobije ovoliku glorifikaciju? Meni lično je to prebolesno, ljudima je možda fenomenalno, najjače. Ne znam iskreno u kom ste vi timu, pišite mi da li ste iz sezona OMG Gypsy, My Queen. Ja sam iskreno bila zapravo dok nisam istražila celu priču i mislim da je prebolesna. Apsolutno, mislim, kao kapiram da Gypsy nije imala hrabrosti da ikome to prijavi, prejezivo je. Inače, šta se desilo sa njenim ocenom, polu majkom, znači maćehom. Njen otac su je sada prisvojili, ona živi kod njih. Oni su rekli da pojma nisu imali išta da se od toga dešavalo, da je Gypsy postala veliki manipulator i lažov i da oni pokušavaju svakim danom i sve vreme dok je ona bila u zatvoru, pokušavali su da naprave što bolju osobu od nje, da se njoj više ne bi dešavalo ovakve stvari, jer ona je pre toga i krala i bila je ono, katastrofa kako je bila, lažov, manipulator, lopov. Jeziva je bila i sada oni su rekli kako ona nastoji na tome da bude dobar čovjek, da li je to neki zapravo trik, a ona je psihopata ili nije. Svakako tema Gypsy Rose je ostalo nešto što je ludilo u svetu trenutno. Ona je na slobodi, srećno bilo njenom mužu, srećno bilo njenom ocu, mislim da cijela familija njihova kompletno luda. Apsolutno ne želim ikakve veze da imam sa njima, niti da se slikam sa tom Gypsy, niti išta, znači katastrofa. Meni lično je to pretraumatično, jezivo, ne do Bog nikom što bi se reklo, tako da spileri, to bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Pišite mi koje su vaše reakcije na ove mimove, ako želite možda da napravim detaljno neku reakciju na Gypsy Rose mimove, obavezno bacite subscribe. Ukoliko bi voljeli reakciju na takve mimove, da li ste znali pre za ovaj slučaj Gypsy Rose ili ste sada prvi put saznali, definitivno, ja ću biti iskrena, kao što rekao više puta, ja sam sada saznala, prejezivo mi je, tako da to bi bilo to, spileri, lepo mi spavajte, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Čaj prosud, ćao!